Pozdrav društvo, u ovom videu snimamo video. Znači, snimamo nekakav video, a to je, evo, pokušavamo da popravimo jednu prskalicu. Evo, ovu ovde. Villager prskalica koja nema pritisak. Jednom davno imao sam, stvari nije tako davno, prošle godine, imao sam isto ovako jednu prskalicu, to jest isti ovaj model, naravno bez točkova, nije kao ova što ima ova kolica, samo prskalica. Evo ga ovdje rezervar. Imao sam isto problem da neće da prska, to jest nema pritisak. Ako je i ovdje slučaj kao kod one, onda ću rešiti problem, ako nije, onda možda i neću. Evo, idemo da radimo malo. Vidite kako je ovo sebi čovjek fino napravio na topkovima. Da ne mora da je nosa na leđima. On je to lepo sebi stavio na neka kolica. Ovdje si namontirao taj motor, ovdje ima crevo i ne nosi čovjek na leđima, snašao se. Znači, kao što sam rekao, imamo problem ovdje, znači neće da prska. I ovdje imaju neki ventili, znači jednosmerni ventili. Oni se nalaze tu ispod ovih nekih šrafova koje sad treba da ja oslobodim. Na onoj prošle godine što sam imao slučaj, ti ventili su bili zaglavili. Ja smatram da je ovdje to slučaj, pa ću to probati da nekako skinem i da da i probam da ih očistim, znate. Znači, oni se ovdje nalaze ispod ovih šrafova. Moram da eliminišem ova dva šrafa dole, tu pretpostavljam da tu ima jedan ventil i vamo gore isto šraf, ovdje jedan šraf, tamo jedan, i tu bi trebao da bude ventil, tako sa ove strane, tako i sa ove druge. Pa ništa, ajde skinemo to, pa šta mu Bog da. E tako, sad ćemo mi to da skinemo. Ovaj ovdje nije baš pristupačan, tu ćemo neki drugi ključ. Evo ga kine zutero ovdje. Ovo ga kine zutro. Da probamo sa šrafcigerom. E, sa šrafcigerom točki. Glug, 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 malo vode. Moguće da će biti poplava sad ovdje, pošto mi je crevo napunjeno sa vodom, a valjda nema 100 litara, nadam se. Evo ovako, sad ću da vam pokažem, samo da nekako se izborim sa ovom. Evo vidite, ovo bi trebalo da bude ventil. To je ventil, tako ima ovdje jedan i ima ovdje jedan, ali to kad eliminišemo ova dva šrafa, onda je tu ispod. E sad vidjet ćemo da li je do toga ili nije. Ovaj ventil mi deluje u redu. Thank you.
Ništa, odvrnut ću i ovo ovdje pa ćemo da vidimo. Evo ga, još jedan ventil. Ha, koji isto deluje u redu. Sve se bojim da na ovoj prskalici nije isti slučaj kao na onoj. Tako da ne znam da li ćemo da uspemo. Ali nema veze, ovo ću ja da izduvam, svakako može se desiti da ne diktuju dobro pa da pravi problem. Evo ga, još jedan ventil. E sad, u slučaju da nisu ovi ventili, onda je ta pumpa zveknula. Ali mogu bi ja i ovdje čak da skinem. Pošto mi je nedalo i ovo kao da su ventili. Evo ga, ovo je cilindar. Možemo ga tako nazvati cilindar. Nije kao od motorne testere, trimera i toga, nego je cilindar od prskalice. To ću ja da očistim. To ćemo očistiti fino. Možda nema naleganja već ili ko će ga znati. To ćemo da očistimo pa ćemo da vidimo. Idemo sad ovu drugu stranu. Evo ga, još jedan cilindar i još jedan ventil. Ništa, idemo ovo da očistimo. Ovdje bi trebalo da bude jedan šarap, neko kao čep. Tu se stavi talat masti i onda bi to trebalo s vremena na vreme da se zategne i da se podmaže onaj klip. Znači, ko ima ovakve prskalice, znači ovdje postoji, kažem, jedan čep, u njega se stavi talat mast i to s vremena na vrijeme treba pritegnuti da bi se taj klip podmazivao. Ali evo ovdje je taj čep izgubljen, nema ga. Na ovom drugom cilindru ima, ali na ovom nema. Evo ovdje imamo jedan prsten. Imamo gumicu. Imamo još jednu gumicu. Tu ne smijem da pobrkam redosled kako sam šta vadio, to ću tako da vratim nazad. I imamo jednu čauru. Čauru, plastičnu. Koja je nešto potrošena. Samo da vidim kako je tamo na klipu. Ah, ovo će da bude problem. Možda će da bude problem. E sad, dok ja ovo ovdje malo sređujem,
ovaj jedan i onaj drugi klip, pa ću malo da vam ispričam nešto što nema veze sad momentalno s ovim, ni sa mehanikom. Jedan kolega isto koji se bavi ovim poslom isto kao i ja, ima isto ovaj YouTube kanal, isto snima za vas, možda neki ga gledaju, možda ga ne gledaju, ne znam. Me u jednom svom videu iskritikovao kako ja ovaj ne znam da zamenim silo od gasa na Husqvarninoj testeri. Ne znam koja je bila ovaj neka profi mašina, da li je to 365 ili 359, nemam pojma, ne razumijem se baš puno u Husqvarnu, jer ja sam ovaj štilov diler i da budem iskren, u ovom mom kraju ni nema baš nešto puno Husqvarninih testera, nego je to u većini slučajeva štil. Mislim, takav je region, podnevlje, šta ja znam, nekako ljudi ovdje se više odlučuju za štil. I u principu kako sam ja pristrasan, znate, da sam pristrasan na štila. A čujte, evo sad, vjerojatno će imam gledat moj video. Onaj koji je gledao ovaj moj i njegov video i šta ti ja znam, znaće o čemu pričam. Samo da uzem malo masti. Da ovo malo podmažemo. Kaže, ko maže, taj vozi. A on kao nije pristrasan i njega niko ne plaća. Mislim, da me pogrešno ne razumete, ne ogovaram ja sad kolegu ništa, on ne kradi svoj posao, to je okej meni u potpunosti. Okej mi je čak i što je snimio video, meni to apsolutno ne smeta. Svako ima pravo da snima šta hoće. Imao svoj kanal, brate, može da snimi šta hoće. Ali poenta tog mog videa, video mi se zvao, čini mi se, teo sam da ih bacim u šipraži. Znači te dve Husqvarnine testere. Taj video uopšte nije bio uperen prema Husqvarnoj ili šta ti ja znam, znači bio je uperen da video dobije što više pregleda. I taj video je dobio negdje oko 44.000 pregleda. Mislim što nije zanemarivo. Ja generalno prema Husqvarnoj nemam nikakvo loše mišljenje, razumete? Primam i taj uređaj u servis, popravljam ga, servisiram ga isto kao i štila. Jedino što ne servisiram u tolikom broju zato što ih nema i ja nisam štilov diler. Izvinjavam se, ja nisam Husqvarnin diler, znači ja sam štilov. E sad kad se kaže ono, samo dozvijem ovaj drugi deo. Kad se kaže čovjek ono kao ja sam pristrasan, jer mene tamo kao neko plaća. Evo ako gleda ovaj video, ja mu kažem, niko mene ne plaća. Da li sam pristrasan? Pa čujte, naravno da jesam, zato što igram u tom timu.
Razumete, ja igram u timu Štila i normalno da ću da navijam za svoj tim. To vam je isto ko u Srbiji ovde, recimo Zvezda i Partizan. Ja igram u Zvezdi, a zamislite da navijam za Partizan. Mislim, i kad izađemo na utakmicu, na derbi, da igram protiv sebe, razumete? Znači, to je logično da ćete da budete pristrasni, ali to ne znači da ja ovaj nešto huskvarno mrzim, da je ne volim, da je... Ima uređaje možda koji mi se ne sviđaju, to je okej, ono šta ja znam. Imam pravo i da ne radim taj uređaj. Kao recimo kolega iz Hrvatske, što isto ima servis. Ne mogu setim naziva kako se sad zove, ali evo dužem telefon pa da vam kažem. Basar, servis i trgovina. Znači čovjek radi samo, koliko sam ja primetio, radi samo huskvarnu i radi, čini mi se, Eho i još neke modele. Nije ni bitno da ne nabrajem ja sad to, ne, znači ne radi čovjek Štila. Koliko sam video, čak ni u svom servisu ne popravlja Štila, koliko sam primetio. I šta sad bi trebali reći, čovjek je pristrasan. Pa naravno da je pristrasan, to mu je posao, razumete? Ne mora onda da navija za Štil, razumete? I kad snimi neki video, možda i naprotiv Štila, razumete? To je meni u potpunosti u redu. E sad, to što ja nisam tu sajlu zamenio brzo, kao čovjek što je rekao, za 3 minute. To je bio video takav. Ali gospodin ne razume baš internet možda najbolje. Znači, meni je video bio takav i meni je cilj da takav video bude. Ako čovjek nije skonto. To ne znači da ja možda sajlu ne znam da promenim za 3, 4, 5 minuta, razumete? Nisam nikad štopovao vreme, ali... Ja sam u ovom poslu već oko 20 godina. Oko 20 godina sam ja u ovom poslu i znam da se snađem. Ali nema veze. Čovjek je napravio video o meni i to je to, to je okej. Mada su ga neki gledaoci moji njegovi pročitali. E, sad ćemo ovde da stavimo malo masti. Tako da, kažem vam, znači, naravno da sam pristrasan. Znate kako, sve vam je to internet, razumete, na internetu, ili ne mora da bude to tako, sve. U nekom naslovu, kad recimo uzmete neke novine, nebitno sad koje, ono, pročitate ono neki naslov bombastičan, pa kad počnete da čitate tekst, nema veze sa tim. Znači, meni u ovom videu, kao što sam rekao, znači bio je cilj da napravim video. Ne smatram da nisam uopšte planirao da bacim testere u šipraži, ali eto, tako je ispalo. Mada ona mala testera, ne znam koja je bila to, ne mogu se setiti. Nju sam možda i hteo da bacim. Ali ne ono baš bukvalno, ali eto. E, sad ćemo ovo da vratimo nazad, tamo, pa ćemo da vidimo. Tako, to će biti to. Još ovaj drugi sa druge strane.
I još da nastavim ovu priču koju sam vam pričao, zaboravio sam da kažem, niko mene ne plaća, razumete? Znači on kolegi koji kaže da kao da mene neko plaća, znači niko mene ne plaća. Ja radim štil kao brand, ja sam njihov serviser, ali oni mene ne plaćaju za to, razumete? Ja samo uzimam rezervne delove, mašine i tako to i prodajem u svojoj prodavnici. Što bi oni mene plaćali? E, to će biti to. Sad ćemo ovo malo da napenalimo pa da zavrnemo. Ja se trudim na neki način da ovaj kanal napravim nekako zanimljivijim, znate, zanimljivijim za gledanje. Zato nekada neki video nazovem što nema veze sa vezom. Ne, kako da kažem, možda nekada naslov ne priliči ovome sadržaju u potpunosti. Dobrim delom da, ali ne u potpunosti. A i trudim se, kao što sam rekao, da mislim, trudit ću se i u buduće da videi budu interesantni za gledanje. Nedavno sam na YouTube-u pronašao jedan kanal. Čovjek se bavi popravkom automobila. Čovjek radi video otprilike isto nekako kao ja otprilike. Ono što bi se reklo sve na izvolite. Sad ću da uzmem telefon samo pa da vam kažem kako se zove kanal. Pa ga možete pronaći na YouTube-u, pa možete zapratiti čovjeka. Znači, čovjek popravlja automobile, ja bih rekao na ulici, nisam vidio garažu još kod njega, nikakvu. Ali rekao bih da je vrhunski majstor. Automehanik garage. Znači, možete čovjeka zapratiti na YouTube-u, znači čovjek isto radi dobre videe, kvalitetne. Mislim, vidi se baš da se razume u poslu. Da li će ovo sada prskati? Bog sve ti zna. I ja vam isto tako provodim, mogu vam reći, dosta vremena, mislim slobodnog vremena kad imam uveče i tako na YouTube-u, generalno televiziju ne gledam, jer tamo nema šta ni da se vidi, samo neke vesti, mislim znate i sami.
Tako da većinom gledam i pratim YouTube i onda tako gledam koje kakve ljude na YouTube-u. Tako sam i pronašao ovoga kolegu koji mi skočio slučajno. Naravno, zapratio sam ga. I onda, interesantno mi je, znači, kad izbaci čovjek neki video, mada ja ne planiram da popravljam aute. Gledajte čisto, iz neke razloga. I garantite vi koji gledate moje videe, nećete ići popravljati ovu prskalicu. Ja otprilike znam ovdje šta treba da radim, pa mogu da popravim, ali za običnog čovjeka ovo je generalno komplikovana stvar. Znači, ipak morate se razumjeti malo u mehaniku da bi mogli neke stvari da otklonite. Ovako kažem, volim da pogledam. Moram sad rezervar da stavim, pa će ići probati. Ali ovdje ću još da namažem. Ovdje ću samo, pošto nema čepa, tu ću samo da nagura masti, pa da ne ulazi prljavština. Gledam vam recimo Dinu gledam, on radi čovjek, isto radi kvalitetne videoklipove. Mada on je nako više sve školski, bakće se nekim podacima, ono ciframa i tako to, ali dobro, to je suština njegovog kanala i radi prilično dobre videoklipove. Kad imam vremena pogledam. Gledam vam M-Kru, Kamion King, znači taj mi je lik, stvarno čovjek, lik i po, što bi se reklo. Znači, ko ne prati M-Kru, Kamion King, znači slobodno zapratite. Jedino što vam treba kad čovjek izbaci video, znači uzmite kokice, pivo, sednete i gledate video, pošto njegove videe čak neki traju i po 3 sata. Rekao bi šta čovjek ima toliko da snima 3 sata, ali eto. On kad bi snimao video, možda od 15-20 minuta do pola sata niko ih ne bi gledao. Rekao bi šta je ovo. Ali čovjek se stvarno toliko, rekao bih, upraksirao da bi mogao neki film da izrežira. A na svom kanalu nema šta nije radio. Mislim, čovjek koji vozi kamion, a pored toga skoro sam sebi sve napravi. E sada on ima ovu prskalicu koju ja ovdje sada što radim, on bi to sigurno uzeo sam i pravio video od toga. Najviše me fasciniralo na njegovom kanalu kad je rastavljao, mislim, ne rastavljao, popravljao automatski menjač od Mercedesa, zamislite. Mislim, stvarno treba imati muda ići popravljati takav menjač. Ne znam koliko je samo čovjek morao literature da pročita. Nije mehaničar, koliko sam skonto, nego je vozač kamiona. Verovatno su to bile pripreme danima, nedeljama i tako. Eto, ko ne prati, zapratite kanal Kamion King. Verujte mi, isplati se. I ovim putem ga pozdravljam i čestitam mu 100.000 subscribera. Zaslužio je čovjek da ima i 200.000. E, sad ja idem ovdje da natankujem. Da natankujem ovdje malo vode i da probam ovo da vidimo da li će da radi. Thank you.
znači mrka kapa. Ne sviđa mi se ovo nikako. Znate, ova prskalica bi trebala, znači, da tuče kao blesava. Toliko dobro bi trebala da tuče da malte ne možete auto da operete sa njom. Ali ova ne. Ova to nije to. To nešto piša. Bolje ja pišam od nje. Ali evo, morat ću još sutra malo da se pozabavim sa njom. Sad mi je već dosta. Da vidim da li to mogu da popravim ili ne mogu, ili verovatno mora nova pumpa. Ali evo, bar sam vam pokazao otprilike kako se to rastavlja. Na tako neki način. Sutra ću još malo da se zezam sa njom, pa ću da odlučim šta će se desiti, šta neće. Evo, toliko za ovaj video klip. Naravno, hvala na gledanju. Ako ste voljni, lajkić. Ako niste, može opet lajkić. Nije će da škodi. I pozdrav do sljedećeg videa.